Ja sam rekao da želim da svjedočim protiv vas, zato što sam imao argumente protiv vas. Dobro. Protiv vaše stranke koju ste vi vodili. Da je vama očigledno da mene ne interesuju vaši argumenti protiv mene. I odgovarajte samo na ono što vas pitam. Ono što ste iznosili kao argumente protiv mene, rekli ste uglavnom ispitivanju i to mene ne interesuje. I kako ste im se obratili? Jeste poslali pismo? Zbog čega to pitate, zašto sam se obratio? Ja vama neću objašnjavati zbog čega pitam. Hoćete da kažete zbog čega sam se obratio 2003. ili 2004. godine? Ne treba. Ja moram da kažem zbog čega. Ja ne mogu da kažem. Ne možete vi sa mnom da se svađate ovdje. Vi samo odgovarate na moja pitanja. Ja vas ne pitam zbog čega ste se obratili, nego kako ste se obratili. Da to bilo telefonom, pismom ili kako? To mi odgovorite. Jeste li im kad su došli da vas ispitaju rekli da imate problema sa dozvolom boravka u toj zemlji? Nisam rekao, već sam rekao da želim da budem svjedok. A kad ste im rekli da imate problema u toj zemlji sa dozvolom boravka? Zato rekao sam da imam problema kada su me već htjeli iz te zemlje da me vrati, jer nisam mogao da se vratim, zato što mi je bilo opasno u mojoj državi da se vratim. Oni su me slali uporno u moju državu zbog čega da se vratim kad je bila opasnost, nisam mogao nigdje da idem. Znači, ja sam htio da ostanem u toj zemlji da bi se zaštitio od... Dobro, ali to me ne interesuje zaista. Zašto vas to ne interesuje? Pa neću vam ja objašnjavati zašto me ne interesuje. Samo odgovarajte na moje pitanje. A vi želite samo kratko i što vas interesuje? Da, samo to. A zbog čega vas ne interesuje? Pa neću vam objašnjavati zašto me ne interesuje. Neću s vama da se svađam ovdje, da se prepirem. I ja neću sa vama da se svađam i neću da odgovaram na neka pitanja zato što vas ne interesuju detalji, moj momak. Gospodo sudije, ja insistiram da prinudite svedoka da odgovara na moja pitanja. To mi odgovorite. Jeste li im kad su došli da vas ispitaju rekli da imate problema sa dozvolom boravka u toj zemlji? Nisam rekao, već sam rekao da želim da budem svjedok. A kad ste im rekli da imate problema u toj zemlji? 3. ili 4. godine. Ja moram da kažem zbog čega. Ja ne mogu da kažem. Ne možete vi sa mnom da se svađate ovdje. Vi samo odgovarate na moja pitanja. Ja vas ne pitam zbog čega ste se obratili, nego kako ste se obratili. Da to bilo telefonom, pismom ili kako? Ja sam rekao da želim da svjedočim protiv vas, zato što sam imao argumente protiv vas. Dobro. Protiv vaše stranke koju ste vi vodili. Da je vama očigledno da mene ne interesuju vaši argumenti protiv mene. I odgovarajte samo na ono što vas pitam. Ono što ste iznosili kao argumente protiv mene, rekli ste uglavnom ispitivanju i to mene ne interesuje. I kako ste im se obratili? Jeste poslali pismo? Zbog čega to pitate, zašto sam se obratio? Ja vama neću objašnjavati zbog čega pitam. Hoćete da kažete zbog čega sam se obratio 2000... sa dozvolom boravka? Zato rekao sam da imam problema kada su me već htjeli iz te zemlje da me vrati, jer nisam mogao da se vratim, zato što mi je bilo opasno u mojoj državi da se vratim. Oni su me slali uporno u moju